toku emisije Zadruga Specijal domaćin Dušice Jokovljević ugostila je bivšu zadrugarku pete sezone Anu Spasojević, kao i majku aktuelne učesnice Milice Veselinović, Anu Veselinović. Rekla si mi da si se pre početka čula sa Dalilinim ocem. Šta ti je rekao? Upitala je voditeljka. Čuli smo se kada sam izašla, ali i malo pre. Rekao mi je da ako uspem da je kažem da se što pre skloni od ove budaletine i da pozdravim nju i Dejana. Očigledno je da on podržava samo njih dvoje. Mislim da on veruje da Dalila i Dejan mogu da nastave zajedno, kao da je ovo neki san loš koji će se završiti, navela je Ana. Da li misliš da je to moguće? Upitala je Dušica. Ja vidim da je ona zaljubljena u njega zaista, on je bio loš prema njoj. Ja sam imala slično iskustvo, to nasilje i odvratno ponašanje. Ne znam zašto to radi, jer je jasno da se iskreno zaljubio. Ali to je on, njegov odbrambeni mehanizam, užas je to što radi. Ja znam Dalilu 6 godina, mnogo pre svega ovoga, ja sam bila i kod njih u stanu, stvarno su se voleli, ne znam šta se desilo na kraju. Mnogi veruju da će ona Dalila i Dejan završiti zajedno, ali verujem da to nije moguće. Znate koliko sam podržavala Dejana i spavala sa njim i bila uz njega na početku, ovo njegovo ponašanje i prema meni i prema Sandri mi nije jasno. Meni nije normalno da bude igra. Ipak ona spava sa drugim momkom i pravi dete sa njim. Nema šanse da to ikako bude realno, govorila je Spasojevićeva.